Danas je takmičenje za najuspešnije aranžman, izložba radova nastavnih u kreativnim radionicama, domskih objekata i gerontoloških kluba. Danas će se predstaviti Dom Dubrava Šuma, Dom za odrasle, Dom za negu i klubovi Klub Centar 1, Klub Centar 2, Klub Vajna, Klub Getvaroš, Klub Mala Bosna, Đurđin, Bajmok, znači svaki klub koji ima kreativnu radionicu. Naša ideja je da danas odaberemo najljepši uspešni aranžman koji će predstaviti našu ustanovu u molu, takmičenju gde gerontološki centri i ustanove za smeštaj i brigu o starima predstavljaju se da radimo. Ovo je način da filmišemo naše kreativne radionice, da pokažemo šta naše članice rade, bliže se uskršnje praznici i ovo je naš način da započnemo ovo obeležavanje ovih praznika. Poštovani prijatelji, eto, pripala mi je velika čast i osobito zadovoljstvo da otvorim ovu prvu izložbu uskršnjih aranžmana. Obišao sam, pogledao sam, zaista sam fasciniran lepotom i fasciniran sam sa koliko ste ljubavi, truda, pažnje, strpljenja uradili ove vaše radove, ove vaše aranžmane. Teško je reći koji je najlepši, to ćemo prepustiti žiriju da ocenjuje, da ceni, ali moje je da čestitam svima onima koji su učestvovali iza ovih aranžmana, jer su zaista svi, vidim, uneli deo sebe, deo svoje kreativnosti i puno svoje ljubavi u ove radove. Ja ne bih dužio, rekao bih samo još nekoliko reći da se nadam da ćemo imati prilike da u narednim godinama od ove izložbe napravimo tradicionalnu izložbu. Ovo jeste prva, ali bih podsjetio da ovaj vid otvorene zaštite u Subotici funkcioniše 45 godina i nadam se da ćemo proslaviti ove godine i tih 45 godina. Ujedno koristim priliku da najavim jedno malo skromno obeležavanje tog jubileja, ali nadam se da ćemo slaviti i 50, 60, pa da doguramo i do 100 godina rada otvorene zaštite u Subotici. Imali smo problema u ovoj godini, bilo je tu raznih pritisaka, pokušaja čak gašenja otvorene zaštite. Odoleli smo svim pritiscima, borit ćemo se i dalje da zadržimo ovo, jer ovo zaista zaslužuje pažnju i zaslužuje da opstane, da živi u ovom obliku koji smo gradili eto nekih punih 45 godina. Na kraju proglašavamo ovu izložbu otvorenom i dalji rad prepuštam žiriju. Može, znači, da ide.